zaista je ogromno interesovanje građana Narodne Republike Kine da upute i finansijsku i pomoć i podršku u opremi građanima Srbije. Tako da je vlada Srbije formirala poseban tim koji se bavi samo donacijama iz Narodne Republike Kine uz veliku podršku i efikasnost zaista Narodne banke Srbije. Otvorili smo račun u Narodnoj Republici Kini gde će građani Kine u juanima moći da uplaćaju novac za donacije. Sav novac će biti posebno namenjen za medicinsku opremu, alate, za medicinska sredstva, a za kineske kompanije koje posluju na teritoriji Srbije smo otvorili poseban i dinarski i devizni račun. On nije naravno samo za kineske kompanije ovde, ali najveće mere kineske kompanije su nam se javile, pisale i Kabinetu predsednika Republike i Vladi Republike Srbije da žele da doniraju i maske i testove i još neku opremu, kao i finansijsku pomoć i podršku da se Srbija na najbolji mogući način izbori sa koronavirusom. Dakle, to je nešto što čini mi se na još jedan lep način pokazuje naše čelično prijateljstvo sa Kinom, a u ovim danima su nam svakako i potrebne ovakve lepe vesti i gestovi solidarnosti, kada je nekako ceo svijet se bori, svaka zemlja za sebe. Čini mi se da je ovo velika podrška i veliki podstrek za sve nas.